bila, ne klivam se. Imaš neku posljednju želju? Da. Reći ću ti posle. Neće biti posla. Šampini od... Sedi. Iđi malo. Da. Dobro. Ovako, hoćeš nam se predstaviti? Marina. Marina, dobro, Marina, vidim da si u nekoj čudnoj ljuljašci, a to mi uopšte ne liči na ljuljašku. Nekakve čudni kaiševi, kuke, zakačke. Malo drugačije. Jeste. Marina, zar nisi ti malo previše odrasla da se ljuljaš? Nikad. Nikad, da? Dete u meni ostaje. Tako je, dete u tebi ostaje. Dobro, Marina, reci mi, šta ćemo danas mi da radimo? Pa, Milančija ide u malu jednu šetnju. U jednu šetnju. A ja, koliko sam razumela, to će biti šetnja nagore, vertikalna. Pa da, malo po oblacima. Jeste. Znači, skočit ćemo iz aviona. Reci mi, jesu ti rekli sa koje visine ćeš da skočiš? 3000 metara. 3000 metara. A jesu ti rekli kojom brzinom ćeš da propadaš? 200. 200 km na sat. Slobodan pad, 20 sekundi, zavisi koliko mi odmah. Znači, s tobom će da bude 40 sigurno. Dobro. Pa Marina, meni to zvuči i visoko i brzo. Reci mi samo odakle želja da uradiš tako nešto kao što je da skočiš iz potpuno ispravnog aviona? Pa, evo, traje već 4 godine. Malo lakše. Luping, gore oko grane. Može sad jedan salto. Znači šta, probudila si jednog dana iz kreveta i rekla bi, šta bi ja mogla da uradim? Da skočim. Skočim iz aviona, jel da? Recimo. I to je dobar motiv. Reci mi, kako su ti očekivanja? Pa ne znam, neizvesnost je trenutno. Trenutno neizvesnost. Aha. Dobro, očekuješ uzbuđenje, adrenalin? Da, skroz. Dobro. Znači, ne znamo da li će ti se dopadne, ali za uzbuđenje i adrenalin to garantujemo. To garantujemo. Da, ne znam, reci mi, jel razumeš engleski jezik? Pa trudim se. Aha, evo na leđima ti piše nešto Danger i crveni uskličnik, ne znam. To vjerovatno znači da je to nešto jako dobro. Pretpostavljam. Ok, Marina, vidimo se kod aviona. Ćao.
child of the sky. Idemo prvi utisak u kameru. Fenomenalno, fenomenalno. Bila si odlična. Hvala, da. Vidio sam da si se jako zabavljala, radovala, smejala. Ne, stvarno. Da, ponovit ćemo. Znači, dopalo ti se? Da. To volimo da čujemo. Da. Jo, tu mi je nešto jako lepo. Vjerojatno doručak. Da, Verovatno. nešto lepo što se doručkovala. Recimo, da.